nekoliko dana početi kampovi koje ste pominjali Teniskog saveza Beograda, pa možete da mi kažete nešto više reči, kakav je plan za početak? Dobroveče Nenade, dobroveče vama i sajtu Mali igrači. Da, upravo smo od danas dobili informaciju da će krenuti kampovi koji su bili protekle godine, odnosno koji su trebali da budu cele protekle godine, ali zbog nekih tehničkih razloga nismo bili u mogućnosti da ih sprovedemo. Sada ćemo krenuti sa kampom do 10 godina, koji će se održati 9.12. Od 16 do 17 časova u teniskom klubu u Klasik. Tu će biti, da kažem, rezidencija kampa do 10 godina, koju ću voditi ja i pomagat će mi i kolega Milan Sarovski, tako da je to nešto što ćemo sigurno raditi do juna meseca. To je, da, mislim, jako da, jedna lepa vest. Početak je zimi, što je najvažnije kad su najskuplji zakupi i tako, onda to olakšava. Da, pa dobro, ajde da kažemo sad oko tih finansijskih stvari je malo uvek, da za kažemo, teško. Za roditelje je to besplatno, da. Što je najvažnije, taj je kamp potpuno besplatan i mi ćemo se truditi da ako možemo da napravimo da to bude po 2 sata svake nedelje, ali evo sad ćemo okrenuti zbog ovog državnog prvenstva do 12 godina koje se održava prestojećeg vikenda, krenut ćemo samo sat vremena, jer će dosta te dece verovatno igrati da i do 12 godina. Da, deca najbolje na listi teniskog saveza. Tako je, i to je plan. I kakav je plan onda dalje za sledeće, za druge starostne grupe? Plan je da imamo 12 i 14, za 12 sa sigurnošću mogu da kažem da će voditi Maja Zarić i Grigori Ebrović Brković, samo još uvek nisam siguran za lokaciju, to ne mogu da vam potvrdim sigurno, ali to će biti verovatno od sledećeg vikenda, kao što sam pomenuo malo pre da je sada državno o prvenstvu i onda nema smisla da sad krene. Da, ta će biti državno do 14. A do 14, ne znam, to još nemam informaciju, to smo bukvalno danas saznali sve i jako se radujemo, jako se radujemo tome da možemo našu najbolju decu u tom uzrastu da kažem ugostimo besplatno, da barem malo roditeljima olakšamo taj njihov budžet, jel, i da deca pre svega dobiju kvalitetan rad. To je nama, naravno, to je nama u osnovi cilj, da se deca najbolja između sebe mešaju, što ću ja vrlo, vrlo često poraditi. Tako je na kampu do 10 godina, gde ću mešati i devojčice i dečake da igraju zajedno, što je po meni jako dobra stvar. Tako da, to je sada neki plan, trebalo bi da do juna sve to traje. I to je jako dobra vest. I to je to što bih ukratko mogao da najavim, što će biti, da ja ću vas pozvati pa ćete vi doći. To se zahuktalo. Da, tamo posle nove godine, recimo neki januar, polovina januara, vidjet ćemo i sad su ti novogodišnji praznici i pre nama, tako da ćemo prosto vidjeti u hodu kakav je odziv dece i naravno potrudit ćemo se da uključimo i njihove trenere, da sa njima porazgovaramo. Da, to je dosta važno. Tako je, i napravit ćemo na kraju jednu, da kažem, jedan veliki izveštaj o tome, gde ćemo napomenuti, za svako dete ćemo napraviti i profil, gde ćemo neke stvari ukazati šta bi trebalo, šta smo mi videli, šta smo mi uradili, šta bi u budućnosti trebalo da u svojim klubovima unaprede. Hvala puno i onda se još vidimo kad to krene. Hvala Nenade i vama.